U toku emisije Izbor potrčaka došao je moment da novi vođa Mine Vrbaški odabere ovo nedeljne potrčke. Mina je odmah izabrala Aleksandru Nikolić i Marka Janjuševića Janjuša, što su svi ispratili ovacijama. Mina je otkrila da je u spoljnom svetu Aleksandra bila sa njenim dečkom i da je to njen način da ih se osveti. Rekla mu je, misliš da sam ispala okej prema Mini sada, i ti to znaš Milane, rekla je Mina. Bila je sa njim dok smo mi bili zajedno, a stavila sam je sa Janjušem jer se njih dvoje povezuju od početka, obrazložila je Mina.